Nakon 15 godina od početka imunizacije dece protiv HPV virusa u razvijenim državama Evrope i sveta, od pre mesec dana taj proces započet je i kod nas. Tim povodom Udruženje za borbu protiv raka grlića materice i Udruženje žena Naša ASKA sprovela veliko komparativno istraživanje o informisanju stanovništva o HPV vakcini u 9 evropskih zemalja, uključujući i Srbiju. O rezultatima istraživanja, kao i razlozima zbog kojih je poverenje u HPV vakcinu duplo manje u Srbiji nego u državama Evropske unije, razgovaramo sa doktorkom Mimom Fazlegić, ginekološkinjom i predsednicom Udruženja žena Naša ASKA. Dobro jutro, dobrodošli, hvala vam što razgovarate ovog jutra sa nama. Dobro jutro, hvala na pozivu. I odmah hoćemo, doktor, kada krenemo od ovog istraživanja, gde ste vi proveravali edukovanost, o tome zapravo koliko smo naučili, koliko znamo o samoj HPV vakcini. I sad, do kakvih ste rezultata došli? Došli smo do rezultata koji pokazuju da ne znamo puno o HPV virusu, što nije čudno, to je kod nas tek zaživelo i tek smo počeli projekat ovaj o informisanosti. U Evropi to traje deceniju. U Australiji, koja je počela obaveznu vakcinaciju 2006. godine, više uopšte nema raka grlića materice. I ovo je pokazalo da nas čeka jedan dug put o informisanju i edukaciji. Ono što je interesantno u anketi, reći vam još nekoliko podataka, da recimo ovde je zajednička odluka roditelja o vakcinaciji dece oko 30 i nešto procenata, a u Evropi 70%. Znači, ovde više majke donose odluku o vakcini nego što oba roditelja zajedno donose tu odluku. Kod nas uopšte poverenje u vakcinaciju je negde oko 70% bilo koju vakcinaciju, u Evropi je to oko 90%. Poverenje u HPV vakcinu je ovde oko 40%, u Evropi je oko 80%. Ono što nam je zajedničko, da 50% ljudi i ovdje u Evropi misli da je preinformisano o vakcinama posle COVID-a i da je prezasićeno informacijama. A to mislim da je podatak na svetskom nivou, da su ljudi se umorili posle ove dve godine, ali da ovdje postoji mnogo manje znanja i o tome šta HPV virus izaziva i da vakcina može da spase zdravlje. U Srbiji oko 1500 ljudi oboli, a više od 600 premine. Dakle, to je otprilike dve osobe dnevno. Dakle, Srbija je neslavan rekorder u Evropi po broju obolelih od raka. Sa druge strane, kažete, u Australiji više ni ne postoji ta vrsta bolesti. Zašto nam je trebalo 15 godina da počnemo uopšte da razgovaramo o tome u ovoj meri i da uvedemo nešto što je jasno spas i što može iskoreniti? Pre ovoga je vakcina bila preporučena, ali je nije finansirala država. Znači, mogli su ljudi da kupe vakcinu pa da daju svom detetu. Ali i to je išlo teško, zato što ni zdravstvena struka nije puno radila na tome da informiše ljude, da priča pacijentima i da ih ubedi koliko je to bitno. Znači, taj put vakcine je bio dug. Mi smo se ovdje verovatno bavili nekim drugim stvarima dok su u Australiji iskorenjivali rak grlića materice. Sad, rak grlića materice je sada, nažalost, jedini rak koji možemo prevenirati imunizacijom. Sad, pomenuli ste Australiju, kakvi su rezultati u drugim državama Evropske unije? Možemo prevenirati i rak glasnih žica izvan HPV virusom, i rak penisa, i rak analnog otvora. Znači, sve gde HPV virusi učestvuju u stvaranju karcinoma, vakcina to sprečava. U Evropi su bolji rezultati, ne savršeni. U Americi imunizacija traje već godinama, to su već milioni, desetine miliona dece i stotine primilo tu vakcinu. U Holandiji, Norveškoj, Švedskoj, svim ovim zemljama koje su inače poznate po tome da dosta vode brigu o svojim ljudima, vakcina je zaživela, da je recimo već u Holandiji preko 53% vakcinisa. Sada, kada je država prepoznala imunizaciju kao najefikasniju zaštitu od HPV-a, kako ide sa ljudima, sa građanima? Kakva su vaše očekivanja? Hoće li prepoznati i oni? Pa neće ići tako lako. Izvinjavam se, šta radi sistem da prosto širi svest o tome koliko je ovde vakcina važna? Mislim da će sistem morati da pokrene malo više akcija. Znači, to se napravi neka šira alijansa gde će biti uključeni i pacijenti, i lekari, i ljudi iz medija, kao što ste vi. Mislim da su mediji tu jako, jako bitni, jer jedna vaša reportaža i reč se čuje
u milionima ljudi. Lekari moraju stalno da pričaju o tome, a ono što mislim da je jako važno da se uradi, da to neko obrazovanje krene od osnovne škole. Ne samo o HPV virusu, nego da postoji jedno zdravstveno obrazovanje i šta se jede i šta se ne jede i kad se odlazi kod zubara i koliko su opasne cigarete, alkohol, pa onda i kontracepcija i HPV virus, da treba raditi sa decom. I opet dolazimo do seksualnog obrazovanja u školu i koliko je ono, koliko bi u ovom slučaju pomoglo. Ja bih rekla zdravstveno, da bude baš zdravstveno, da krenemo sa malom decom ovih bitnih stvari o zdravlju i da na kraju se završi sa tim. To je važan deo života i neophodno je. Mislim da kada znanje će u stvari biti bitno za sve, da je to način kako ćemo raširiti ovo, jer ove prve vakcine koje su stigle, one su tako reći razgrabljene. Ali to je jedan mali procenat ljudi koji je već odlučio i samo je čekao. Pa stiglo je po različitim domovima zdravlja, po 70-80 vakcina, ne neki veliki broj, ali su to bili ljudi koji su već pre rešili. Znači, sve žene koje su obolele od raka grlića materice, vakcinisat će svoju decu. To je u ordinaciji, čujem svaki dan. I to je zapravo negde odgovor koji treba čujemo sad. Hajde, kad smo već kod toga zdravstvenog obrazovanja i da treba da učimo, hajde da ovog jutra ponovimo gradivo ili možda neko prvi put čuje ukratko da kako HPV vakcina deluje, koliko traje zaštita, ko treba i ko može da je primi, koji je uzrast. HPV vakcina je namenjena deci. Radi se u svetu od 9 do 12 godina i dečaci i devojčice. Kod nas je do 19 godina jer prvi put ulazi u stvari u Srbiju, tako da je data šansa da se vakcinišu i starija deca. Do 14 godina su dve doze, posle toga su tri doze vakcine. To pedijatri brinu o tome. HPV vakcina kada se primi jednom, ona je devetovalentna, štiti od 9 tipova HPV virusa, a tih 9 tipova izaziva preko 90% svih karcinoma. Tako da je to jedna jako dobra i trajna zaštita. I ono što je važno reći jeste da isto i dečaci treba da odlaze na testiranje. Nekako se ovo vezuje za žene samo, ali nije. Potpuno ste u pravu. Naša populacija između 17 i 23 godine je skoro 80% zaražena HPV virusom. Naravno, neće svi dobiti rak, zavisi od genetike, imunologije i sve. 80%. Nije to ništa gore nego u čitavom svetu. To govori da mladi kada kreću u polne odnose ne koriste zaštitu, a ovo se prenosi kao polno prenosiva bolest. Muškarci mogu da nemaju ni jedan simptom, ali prenose HPV virus, a od simptoma oni mogu da dobiju promene polne bradavice na polnom organu i u nekom najgorim i najređem slučaju rak penisa. Vidim ja da ćemo mi tek razgovarati o ovoj temi, negde možda postane jednomesečno treba da podsjećamo ljude na važnost imunizacije HPV vakcinama. Doktorka, hvala. Najlepše, koji je sledeći korak? Evo to da vas pitamo na kraju. Da li je to osnivanje te neke možda malo šire alijanse? Pa eto, to je želja udruženja pacijenata. Znate, mi smo okruženi ženama koje su preživele rak jajnika, rak grlića materice i one zaista imaju puno energije i puno snage i žele da to što one misle da su uspele da pobede tu bolest, pobede sa drugima i da dođemo do toga da niko dalje ne oboli. Hvala najlepše. Hvala što ste bili ovog jutra sa nama.